Šit, lijepo, jako lijepo boje. U našoj ekipi danas imamo novog člana. Novi član i odmah crveni kačket. Da mu poželimo sreću. Hvala. Za danas. Hvala. Dobio novi 2-2-3. Tako je. Čast nas vodi mali. Imao se pušku. Da. Da to dobro čuje. Molim. Mobleks. Vodič izvoli ovo, tu će pratiti vas naš, izvolite to. A. Bacio od 7 puta 64. Pa, ko zna, možda bude zadovoljno. Tako je.
14. 6-7. Malo ne, ne vredi 3 sata, ali ima ništa. A ne vredi? Da. A drugi ovdje u Trnju i treći onaj gore desno danas. Daj da vidimo ovog ovdje. Tu si ga pucu. Tu, tu. Tu. A? Ne zebaj. Bravo, maki. E ne, ja gledam pravac, dinam je suva trava. Ne bre, tu je. Ja sam pomislio, ja sam vidio ovo. Ja sam preko ovog puta. Ja sam mislio sve tu. Slušaj, ja sam ti rekao, a jes, mlad. A da. Ali slušaj. A ona je bila mama ili tata, ona, ono prošla da što. Ja, meni se učini da pobeže brzo, možda je drugi bio ne, tu. Ne, ja sam rekao više drugi. Ali vidim, rep mi se učini kao odlete rep, rekao, ja čovječe dobio. Ja sam drugi bio ovog jutra, ali ga nismo vidjeli. Ovaj drugi tu da uči. To se vidi jedin. Nisi ti pucao onog šakala što sam ja gledao? Ne. Dođi ovdje. Ne bro, brate. Dođi ko mene. Ti si pucao njega ovdje 4 metra. Ovdje? Aj skočio. Aj skočio da. Ti si gledao drugog. Ne, ja gledam i ja još otvori plećku. Dođi ko mene. Dođi ovdje. Pogledaj gdje su ovo trava. Gdje su pravo? Gdje su belu svoju travu? Da. Gdje ti meni rekao? Ovdje. Gledam tu. Ali ovaj nema šansa, ovaj jedno mjesto ostao. Ja sam gledao drugo. Ja sam ti onaj ko drugi skočio u travi. I ono je bilo veće. Imaš rukavice? Ne, imam papir. A... Puška tako, ne znaš. Ovo je tamo moja veličina. Možeš i voda gavno. Teško je ovaj. Dan dva. Ja počinjem dan. Opet tika. 2, 2, 3. Fox. 50 grina. Naravno, opet glavu se ne probam. Pati nazad. Thank you.
ne znam, znači samo ću ti reći koji, ako izađe ovo. Thank you.
Čestitam, čestitam. Dečko. Ne, moram ti odati priznanje, ja skidam kapu. Uporan si. Ovako lepo, skidam u bojici kapu. Veoma mlad. Ja vama ovako. Veoma mlad, perspektivan dečkić. I moram da ti priznam da si... Tačno sam znao, ujutro kad si rekao ovako, pijemo i mi kafu. Nećemo da žurimo. Ja sam znao da će to biti to. Kupiš u starije kako se te rekao ja. Ha? A namučio sam ga i hteo sam ga namučim i namučio sam. Mene još nije. Obećao. Ja sam ti obećao, nemoj sa mnom, brate, da se kačeš. Ne. Je tako bilo? Siniša? I ona radi. A? I ona radi. I ona radi. Tako je rečeno. Samo da te pitamo. Ajmo sad prvo ovako. Ajde. Procena. Ja mislim da je tu negde peta godina. Ono čak i šesta. 95. Blizu je. Blizu stotke. I čak nije, ja sam vidio da je... Nije to i nisam vidio na desno, nisam vidio. Malo je ovaj, ima neku... A mi se dopada stavnje ga tako. Jeste, ono gospodinski. A vidiš, još se na nije lane ubrila. Znači još se ne da. Jako se lepo fokšuje. Ne, ili kako se zove, ili je... A možda sam ona već ja mu tam podigu tu, kažem puce grudi, ja sam otpustio. Ja ne bih pustio. Nema, udari si ga tačno, znači ako se ovako malo niže. Ja iskreno to ne bi. U grudi. Ali jedinje slušam uvek. Ali može, brate. Gde mi domaćin uvek kaže tu. Ajde samo da izmerimo da ima. Što, do onda? Da. 93, no. Medijski, da? Nije, znaš koliko ima? Nema 90. Pa 84, 5 metara. 94. Pa mali, znači merio si pre toga nego nas lera sad tu nešto. Nisam ozbiljno. Pa kako bi to onda bi rekao tako. Mesto na strelu. Sad idemo ka dole. Vodim je učo. Delaju. Znaš koliko malo bata? Šta je? Divno, čudo da... Pucali smo ga u grudi, stvari puta. Ranjeno divljač ide na brejk. Ali nema veze, manje će da pacam, ne? Ako će u grudi. Kratimo. Kad ide na uzbrdo i vjerojatno pumpa u njega. Evo, tamo. Dvije, tri kapi sam.
ti usporit ću da... Uviš ovdje malo sam. Uviš da je krenuo na uzbudu. Uviš ovdje. Uviš ovdje. Ja spustio ove liste ovdje gore baš puno. Na tome listu iznad ruke. Ima tu, pa ima tu. Ne. Viš tamo gre koliko je sipao. Samo gledaj po šumu. Ništa. Eto i tu na ulazku, na grani. Da, da. Njega polomio. Lepa je boja. Jako je. Nisi vjerovao, ali... Ja nisam sumnjao nikad. Sumnjao si, počeo sam sumnjaš. Znači ti je kao posljednja livada. Slušaj, meni je drago da, da si ti zato. Uvijek. To mi je najbitnije. Pravi sam. Zavrnuli smo se, sad ovo nastavljamo.
Ej, stari sam, daj ću ponovno. Ne, pa dobio ću da je probio. Čekaj malo, stani. Imam pravo i ja na cigaru. Braća, šta sam mu rekao kad će da puca? Fox 2-2-3 50 grina. Da li ne bi 80 cm? Da se odekrio levo. Evo ovdje krv. Čekaj Miko. Ovako da idemo na krv. Miš ovdje krv. Dobro. Jel pati krv? Evo vidi, nije, počinje. Tu. Pravo tamo. Stavis. Kaže sljedeću. Eto ti na listu, s leve. Evo viš onda je na grani, idi naprijed jedno 3 metra. Ići mene. Nemoj držati granu, da me udariš. David, ovdje pa je šusti preko kregli. Da vidim. Ovdje si prešao preko kregli. Evo ovdje. Gledaj ovom levu potok. Da li ste zadovoljni? Pogledaj. O, mato, a? Koliko ima? Šest godina. Ništa. Šest, lijepa, jako lijepa boja.